Veliki problem u gradu predstavljaju javne površine koje su zakorovljene, a naročito ako se nalaze u blizini napuštenih objekata. U ulici 51. divizije ekološka patrola je snimila napušteni objekat koji je zakorovljen. Ambrozija je dostigla visinu i preko 2 metra. Međutim, samo par metara dalje slika je sasvim drugačija. Vredni sugrađani u ulici 51. divizije su uredili svoju okolinu. Još jednom apelujemo na nadležne, ali i građane, da pokose korov ispred svojih kuća i naredne dane olakšaju sugrađanima, jer su zabeležene kritične koncentracije polen ambrozije u vazduhu.